Pogledajte ovo pecivo. Okolo je blago hrskavo, a unutra je sočno i mekano. Možete da ga jedete ovako samo ili uz nešto što volite. Prvo što radim je da aktiviram kvasac. U manju posudu stavljam 40 grama sveže kvasca ili 10 grama suvog. Dodat ću 1 kašiku šećera, 1 kašiku brašna i sve ću zaliti sa 200 ml toplog mleka, zatim promešam i ostavljam da stoji nekih 10 minuta kako bi se kvasac aktivirao. Kada vidite ovako da je kvasac nabubrio, možete da nastavite sa radom. U posudu za mešanje stavite 850 grama mekog brašna, a onda dodajte 2 ravne kašike soli. Sve sad to ovako promešamo, pa dodamo ovaj aktivirani kvasac. Tu sipam 50 ml ulja, 250 ml mlake vode, može i sobna temperatura, i 1 celo jaje. Sad ću sve to prvo ovako varjačom da mešam, a onda ću malo i da umesim testo. Kada nam se ovako svi sastojci sjedine, prelijemo testo sa 20 ml ulja i nastavimo da mesimo. Kada se ulje ovako ugradi u testo i ono ponovo postane lepljivo, možemo da ga okrenemo, ovako ga malo zaokružimo, prekrijemo krpom i ostavimo sat vremena da odstoji. Nadošlo testo stavljam na radnu površinu i sad ću ga tu samo blago premesiti. Samo ovako. Podelit ću zatim na 4 dela. Svaki ovaj deo oblikujem u loptu, ali to ne radim dugo kako bi mi testo ne bi ožilavilo. Ako se desi da to radite dugo, onda ga samo ostavite malo više da odstoji ovako napravljeno u lopticu da otpusti. Ovako ću da ih ostavim nekih 5 minuta samo. Uzimam sad ovako jedan po jedan deo testa pa ga razvlačim. Ako vam se lepi, pospite brašnom. Ne bi trebalo da se lepi, ovo nije bilo baš jako mekano testo, pa da je potrebno. Sad stavite malo brašna, presavijete, pa malo i na ovu stranu i ostavite sa strane. Sad isti taj postupak ponovite i sa preostala 3 dela testa. Kad razvučemo testo, umešamo 200 grama margarina ili maslaca. Uzmem prvi deo testa, pa ću da ga razvučem koliko je to moguće. Mažem zatim sloj otopljenog maslaca. Uzmemo sad ovaj deo, pa ga ovako malo rukom raširimo. Koliko možete. I poklopimo sad ovako od gore. Pa ove ivice dodatno razvučemo.
Sad ćemo i ovde namazati maslac. I tu ću ponoviti. I stavljam četvrti deo. Uzmemo ovako tacnu, pa prebacimo na tacnu. Prilike ovako. Pokrijemo krpom i stavimo malo u frižider, taman toliko da nam se testo ohladi kako bi se ovaj maslac stegnuo. Izvadim testo iz frižidera, pa ga okrenem na radnu površinu. Malo ću da ga razvučem levo-desno. Pa ću da ga okrenem. I isto da ponovim. Razločim testo ovako koliko mogu u prvugaonik. Ali ne pritiskam jako kako mi ne bi napolje curi ovaj margarin. Da li ste znali, margarin koji nema trans masti je Dobro jutro mlečni margarin. Tako da Dobro jutro margarin možete da otopite i da koristite. Sad moramo da uradimo još jedno prebacivanje i da sačekamo. Šta da vam kažem? Za neke dobre stvari valja se potruditi. Tako da, to nam je to. Uzmem nož, pa ovako isječem s jedne strane. Evo da vidite s ove strane. Namerno sam to uradila kako bi posle, kad budem širila testo, ono se lepše raširilo, a posle kada se bude peklo i razlistalo. Sad ponovo uzmem ovu tacnu. Prebacim testo, prebacim krpu i nosim u frižider da se stegne 15 minuta. Kada izvadimo iz frižidera, pospemo sa malo brašna, pa opet okrenemo na sto. Obavezno rukom ovako da se istanji. Sada ćemo malo da razvlačimo. Malo gore dole, malo levo desno, koliko testo samo hoće, pa ćemo okrenuti. Da napravimo ravnotežu. Odsesit ću zatim ovako malo ove ivice, samo da poravnam. Neću ih baciti, ispeći ću ih posebno. Sad kako više volite, secite na 2 ili na 3 dela. Preseći ću na 3. Da dobijem manje alopeciju. Ono što ću sledeće da uradim je da prosečem ovako po sredini. Svaki ovaj. Ove trugliće ukusa. I sad uzmete ovako ovaj, pa ga okrenete jednom ili 2 puta, kako god da volite. Manji su, pa može jedno.
pošto poslažemo u pleh, prekrijemo krpom i ostavimo da odstoje nekih 20 do 30 minuta. Pošto pecivo odstoji, jedno žumance mešamo sa jednom kašikom mleka. Ovom smesom ću premazivati pecivo. Pošto premažem, posuću sa malo krupne morske soli. Ovaj deo sad možete i ne morate, kao i posipanje nekim semenkama koje volite. Ostavit ću pecivo da stoji koliko mi se redna ugreje na 200 stepeni. U zagrejanu rednu nosim pecivo da se peče. Evo ih, ispečeni. Vreme pečenja 30 minuta. Premazujemo svaki sad sa malo maslaca. Dovoljan vam je ovaj maslac koji je ostao ovde u posudi. Pecivo je još dosta toplo, ali ću da vam pokažem kako izgleda. Pogledajte koliko je to fino mekano. Možete da poslužite uz nešto, ali lično i ovako u šolju jogurta i samo.